Danas je njihov dan, one su okosnica svakog zdravstvenog sistema i to ne sme da se zaboravi. Medicinske sestre bile su i uvek su na prvoj borbenoj liniji i u ratu protiv koronavirusa, ali i protiv svih ostalih virusa, bolesti i povreda. I u vreme pandemije aplaudirala im je cela planeta, danas to čine samo pacijenti. Kako će provesti ovaj dan? Šta ih raduje, a šta ih rastužuje? O tome razgovaram sa Marinom Milovanović, ona je glavna sestra intenzivne nege Klinike za pulmologiju Kliničkog centra Srbije, Slađana Basara, medicinska sestra na neurologiji i Dejan Sredojević, medicinski tehničar u hitnoj pomoći i oni su moji gosti i gosti Uranka. Dobro mi došli. Hvala vam što ste izdvojili danas kada slavite i obeležavate ovaj za vas važan dan, vreme da dođete i da pričamo malo o tome, iako mislim da nedovoljno pričamo stalno o tome šta i koliko vi radite. I danas, hoćemo kažemo što se slavi 12. maj kao dan sestara? 12. maj se obeležava kao dan sećanja na medicinsku sestru Florence Nightingale, koja je osnivač savremenog sestrinstva u svetu. I ja ovu priliku koristim da svim medicinskim sestrama, mojim tehničarima i mojim koleginicama čestitam ovaj dan u nadi da će se izboriti za svoja prava i bolji položaj u savremenom društvu i savremenom zdravstvenom sistemu. Da. Vi ste bili proglašeni za najbolju, među najboljima, jel? Aj, tako je. Dobro, nemojte da ste skromni. Danas pričamo o svemu i da upoznamo mnogo bolje to šta vi sve radite. Ja sam siguran da mnogi ne znaju na čemu je sve i koliko angažovana medicinska sestra. Ja sam imao i tu priliku i privilegiju da radim 4 godine u medicinskom sistemu i to baš u kliničkom centru i znam koliko je težak vaš posao, naročito koliko je težak posao sestara na svim odeljenjima, ali i u intenzivnoj nezi nekako je... To je ipak posebna priča. Nekako je, kako bi rekli, rudarenje. Jes. Na šta ste danas ponosni? Pa, mogu da kažem da sam ponosna na službu u kojoj ja radim. Znači, zaista sam ponosna, dosta imamo uspeha u svom radu. Od toga da kažem da imamo divan tim koji neprestano funkcioniše, radi, pokriva se, vodi računa o pacijentima 24 sata. Znači, ponosna sam, mislim da bih bila mnogo zadovoljnija da imamo još više kadra, to je ono što zaista sestrama, mislim, u svim službama, a posebno u jedinicama intenzivne nege, znači, treba obezbediti što više kadra u nekom narednom periodu. I koliko je to što bi trebalo da popunimo kadrom, da kažemo da je optimalno, a koliko je to da kažete... E pa dobro i ovo, ajde, bar smo se malo rasteretili. Koliko uopšte treba da bude sestara po pacijentu u intenzivnoj nezi? U intenzivnoj nezi, pošto su uglavnom kod mene... Pošto su to najteži pacijenti. Najteži pacijenti, svi su na respiratoru, svi imaju centralni monitoring, primaju terapiju kontinuiranu na špric pumpama. Znači, optimalno je da jedna sestra vodi računa o 2 pacijenta. To je znači ne... najoptimalnije, najidealnija priča. A sad je kako? Pa ja moram da kažem, sad je priča gde jedna sestra vodi računa, recimo, o 4 pacijenta. Znači duplo više. Duplo više. Duplo više. Ja malo pre, kad sam pročitao najavu, rekao sam danas je njihov dan, one su ovde danas sa nama. Nećemo da ispadnemo nepravedni. Ima i muškaraca među medicinskim tehničarima, jesu do duše u manjini, je li tako? Ima manje muškaraca nego žena koje se bave ovim poslom, ali njihov doprinos ništa nije manji. I otkud vi u mantilu medicinskog tehničara? Znate šta, ja radim u hitnoj pomoći, pa je malo drugačiji odnos zato što je teži posao, veći je broj medicinskih tehničara zbog težine posla. Ja sam se zaposlio u hitnoj pomoći kao mlad sa 22 godine, tada mi je to bilo zanimljivo, zato sam se i zaposlio. Međutim, kasnije kada je krenuo da se akumulira stres, jednostavno ili prebrodite, ostanete ili odlazite iz hitne pomoći. Evo, ja sam ostao, ovo mi je 32. godina kako radim na terenu. I kako se borite s tim stresom? Pa, znate šta... Kako ste naučili da...
da ga ignorišete. Neću da kažem da ga akumulirate, to nije dobro. A to ne može da se nauči da se ignoriše. Znate, jednostavno kad odete kući, vi pokušate da to, ali jednostavno saživite se sa tim, to je teško, ali eto, evo, nažalost, ovo sada, ovih dana što nam se desilo, to je strašno. Moje kolege, ja nisam radio tada u toj smeni, ali hoću da vam kažem da te kolege koje su bile u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, oni su završile 12-časovnu smenu, pa su nakon toga bili kući, odmarali 24 sata i otišli su da rade sledeću noć. A u toj noći se desio Mladenovac. Hoću da vam kažem da su oni za... Znači oni su oba masakra se dogodili. Da, to je smena koja je na oba događaja bila prisutna. Međutim, moram da pohvalim kolege iz hitne pomoći Mladenovac. Oni su se organizovali u toku noći i uglavnom su sve pacijente zbrinuli dok je došla hitna pomoć Beograd. I evo kad ste to pomenuli sada, jako teška situacija. Evo imamo i u dnevnim novinama i doktorku koja je bila na prijemu i gostovali su ovde i vaše kolege i pričali su koliko je bilo teško. I šta vam kažu kolege? Kako su danas 9 dana posle prvog masakra? 7 posle drugog? Znate šta, to je još uvek prisutno i sada kada idete na svaki sledeći poziv i ne znate šta vas čeka, mi sada imamo... Preko načelnika smene nam je organizovan neki tim psihologa i znači možemo da se prijavimo da idemo na te grupne razgovore. Tako da oni nam na taj način pomažu. Inače, kažem, ja nisam bio u toj smeni, kolege su mi pričale kako je to bilo, ja 32 godine radim, ja tako nešto nisam doživao do sada. I sve kad ste rekli organizovan je tim psihologa, imate li vi tu psihološku podršku inače ili evo to sad samo urodilo posle ovakvog nemilog događaja? Mi imamo te redovne lekarske preglede i onda posle tih lekarskih pregleda možemo da se prijavimo da nam oni to... Ali to dovoljno na takav način? Jel osjećate vi potrebu i ako osjećate na kom nivou, nedeljno, mesečnom, da s nekim pričate, da prosto to što ste rekli, ma i sami ste mi rekli malo pre, ne možete da se naučite, da naučite da se izborite sa stresom. Ali kako naučite da živite? Ja nisam do sada imao potrebu, jednostavno mi nije bio potreban psiholog, ali posle ovih događaja poslednjih jednostavno sam se prijavio. Tako da smatram da mi je sad potreban, jer ovo što su kolege, što su mi ispričale, tako da kažem, do sad sam nekako uspevao, kažem, odete kući i probate da to, nađete neki način života da se oslobodite tog stresa. Ovo je sad, kažem, ovaj poslednji događaj je stvarno bio stresan, tako da većina nas je... Većina nas je prijavila, da. Koristiti tu stručnu pomoć. Da, da. Kako je na neurologiji? I vi imate teške pacijente. Jako stresno. Ako se ne varam, vaša neurologija je i dečija neurologija, ili nije? Ja radim na neurologiji za odrasle, ali to je klinika sa kojoj najuže sarađujem, to je klinika za neurologiju i psihijatriju za decu i omladinu. I taj događaj i nas u mnogome poremetio, mislim, svakoga od nas koji je roditelj, ne treba, nevažno da li je roditelj, da je normalno svesno zdravo ljudsko biće. Jako je stresna neurologija, kao što znate, naša patologija je izuzetno, izuzetno teška. Posao medicinske sestre na neurologiji je skopčan sa mnogo različitih problema o organizaciji, pogotovo sada posle ovom post-covid stanju, tako da se suočavamo sa mnogim obavezama i delokrugu našeg rada je ogroman, ogroman. Sad kad ste pomenuli post-covid stanju, užasne su bile scene iz bolnica od pre 3 godine kad je bio COVID i znamo svi da se sad dovoljno, jer su nam i ove tragedije, da se ne vraćamo sad i na taj težak period, ali moram ovo da vas pitam. Težak period COVID-a, sad post-COVID, gde kažemo svi dolazi na naplatu. Šta je teže? Sad kad pogledate taj period s ove vremenske distance i ovo u čemu sad živite i šta sad radite? Prošli smo jedno tako teško, nadasve vanredno stanje i organizacija oko toga je morala da bude tako brza i da se svi nekako regrutujemo maksimalno brzo, da damo ne 100, nego 110% sebe i taj adrenalin nas nosi u tom nekom periodu. To je bilo vreme izuzetnog izgaranja, izuzetnog i vreme aplauza, nažalost tada samo za nas. Taj adrenalin, mi smo izgoreli u tom adrenalinu. Kasnije, to znači sada, u ovoj post-covid
mi smo nekako došli u situaciju kad dobijamo još veće probleme, upadamo, jer je ostao veliki broj pacijenata koji nisu bili zbrinuti za vreme COVID, ovog vanrednog stanja. Koji su bili odloženi. Da, da, koji su bili odloženi, i tako da je sada organizacija oko svega toga takođe vrlo teška i naporna za nas. Ko su vama danas najčešći pacijenti? Šta vi danas plaćate kao dana korone? Tačnije, vaši pacijenti. Koji? Posledice koje je korona ostavila na plućne bolesnike, nažalost, je velika. I to je tolika navala na naš institut. Znači, ostavila je posledice po pitanju fibroza pluća, uglavnom ide kao velika komplikacija. Post-covida, znači, embolije plućne, učestalije. Ali kod vas je na pulmologiji bila još jedna specifičnost koju je donela korona. Jeste da su se pregledima i sumnjom da neko ima koronu otkrile i mnoge druge bolesti. Bolesti, jeste. Neke na sreću na vreme, za neke ipak i kasno. Kasnije, da. Prvenstveno mislim na kancer pluća. Jeste. I tako da je to ogromna navala pacijenata, znači verujte, i sa prostornom i kadrovskom strukturom smo u deficitu, znači svakim danom, to je kada dođemo ujutru na posao, već ispred instituta stoji grupica od 30 ljudi koja čeka na prijem. Jeste zaboravili koronu? Možete li uopšte je zaboraviti, taj period? Može samo da se potisne, ne bih rekla da može se. A šta je korona, ne mislim da je donela ništa dobro, nije donela ništa dobro, šta ste naučili iz korone? Iako ste svi kao iskusni u svom poslu i vešti i znalci, šta vam je korona novo pokazala? Pa pokazala, možda nas naučila kako da se borimo. Kako da izađemo na kraj sa svim problemima. Evo ovo malo pre što je rekao kolega, ja ne bih rekla da je samo u njih. Ja mislim da je u sve zdravstvene radnike ušla neka doza straha, neka negativna atmosfera se osjeća, verujte, na svim nivoima. Svi smo mi ljudi, osjećamo jednu veliku dozu empatije. Iscrpljenosti. Iscrpljenosti. Sa svim. Znači, nižu se jedan problem za drugim problemom. I ovo je jako važan posao za celo društvo, plemenit, specifičan po mnogo čemu, i ne može da ga radi svako. Šta treba da ima tajne? Šta vi imate što vas je preodredilo za ovaj posao? Pa ja često kažem, kad me pitaju zbog čega sam medicinska sestra, nekako jedina stvar koja me istinski puni je, ja sam jako srećna kad mogu da pomognem nekom drugom. To je neka empatija koja je utkana u biće svakoga od nas. Empatija, ta neka požrtvovanost, ne mogu da kažem, to su neke ljudske osobine koje možda karakterišu najveći broj, i sigurna sam, najveći broj mojih kolega i koleginica. Verujte da to vrlo, to je toliko human posao, i ako ga voli, radi ga samo onaj koga istinski voli i voli ljude. To je u stvari najvažnije. Da. I evo, pored te ljubavi prema ljudima, te empatije, sad smo pričali o toj organizaciji koja je neophodna, požrtvovanosti, maksimalno. Strpljenje i tolerancija prema pacijentima. Ali nekad treba i čvrsta ruka. Kako se u svu tu empatiju i te emocije, kako se i ta čvrsta ruka uspostavlja? Znate šta, to je čvrsta ruka, tu može biti problema. Znate, vi ste čuli da je skoro bio jedan napad na ekipu hitne pomoći. Znate, ljudi su, pogotovo što vi kažete, zbog te korone koji pozivaju hitnu pomoć, postali su dosta nestrpljivi, i eto, dešava se da čak nasrnu i fizički napad na ekipe hitne pomoći. Zato vam kažem, od strane zaposlenih u hitnoj pomoći treba da bude velika tolerancija i veliko strpljenje. Da, vi se naročito na terenu suočavate, pa doduše i vi, ali bazičnu sigurnost mi ulivamo. Znate šta, najvažnija stvar je uliti pacijentu bazično poverenje i sigurnost, i onda sve ide lakše. Ne treba tu čvrsta ruka. To se teško radi i kod lekara i kod sestara. Ali mi smo za to obučeni.
Znate, ovde mi pripadamo na jednoj generaciji kompetentnih sestara. Obrazovanje je iza nas. Tako da te sve stvari smo mi naučili u nekom trenutku, ne nekom trenutku tokom našeg obrazovanja. Znači, bazično poverenje svakog pacijenta je ključ rešavanja odnosa pacijenta prema nama i obrnuto. E, dobro, sad kad kažete vi ste to naučili, vi ste te generacije, ja se slažem sa vama, a kakve su vam nove generacije? Kakvi su vam ti mladi? Divne. Divne. Jeste i preneli sve to što ste vi znali? Da iskoristim, ja sam srećna. To vas pitam, zato što danas svi kažu mladi, danas nezainteresovani fokusa, nemaju ništa. Izuzetno, jer su oni birani po ovim karakteristikama koje sam napred navela za sve zdravstvene radnike. Oni su izuzetna mlada bića. I ja sam jako srećna jer ostavljamo ovu profesiju u ruke divnih mladih ljudi. Mislim, nećemo mi još da vas penzionišemo, ali pitam je li nas ostavljate u sigurnim rukama. Da vam kažem, jako je važna i ta trijaža tih mladih ljudi. Ja koristim ovu priliku i da se suprotstavim ovim najnovijim trendovima prekvalifikacija. Znači, ovi divni mladi ljudi nisu prekvalifikovani. Ovo su deca koja su završila redovne medicinske škole sa određenim praksama, potpuno upućeni i sa najboljim ljudskim karakteristikama i osobinama. Eto, to je moje iskustvo. Mada trend sada više nije tako, je veliki odliv medicinskih sestara i to je gorući problem u sestrinstvu trenutno. Drugo, odlazak naših koleginica u inostranstvo. I kad se čujete sa nekima od njih iz inostranstva? Da. I šta vam kažu? Uglavnom se ne vraćaju. Ne, to znam, to nam je svima jasno, čim smo konstatovali da je ovoliki odliv. Ali šta je tamo? I tamo su pacijenti. I tamo je zahtevno. Hajde da kažemo šta je to. Pa hajde da kažemo šta je taj problem. Materijalni problem je taj gorući problem među nama. Znate, mi imamo užasno težak posao. Govorimo o sestrama koje rade u smenama, iscrpljujućim smenama. Koliko je danas plata sestre medicinske? Pa plata sestre je oko 70.000 dinara. Znate šta, vi kad neke stvari sagledate, zamislite nekoga ko radi u smeni sa najtežim pacijentama, evo, na intenzivnoj nezi, 24/7 ste pored pacijenta. To traži celog čoveka. Odete kući, vi ne odete kući tako što zaboravite na sve, vi motate ceo film. Prosto da biste bili čovek ako biste uspeli da zaboravite sve to. Tako da ta materijalna strana je po meni razlog što ljudi odlaze. Drugo, i da vam kažem, veliki je problem posle ovog COVID-a. Suočili smo se sa manjim brojem sestara i mi velike napore ulažemo da taj nivo funkcionisanja zadržimo na visokom nivou funkcionisanja u zdravstvenim ustanovama. Jako je teško jer je manjak kadra ogroman. I manje kompetentnog kadra. To je veliko. Pa evo i najnoviji podaci Svetske zdravstvene organizacije kažu da će do 2023. to mi smo već u 23. svetu biti potrebno još 9 miliona medicinskih sestara da bi se ostvarili razvojni planovi svih zemalja u svetu. I to upravo ukazuje ono što smo pričali na početku, na tu vašu važnu ulogu u celom sistemu zdravstvenom, samim tim i celom društvu i koliko je ta profesija nama važna i nije lako zamenjiva. I, pa dobro, je li imaju nadležni sluha? Je li vas čuju? Čuju nas nadležni, ali većina stvari odgovorno je ministarstvo. I dobro, sad imate novu ministarku, jeste pričali s njom. Ulažimo veliki nadu. Ona dolazi iz klinike gde jako ceni. Gde krvav rad. Znam da ceni jako medicinske sestre, da li će sad, se nadate da će konačno neko razumeti vašu poziciju? Da u zakonske regulative uđe taj problem sestrinstva, razumete li? Da mi dobijemo, da mi svoje normative ubacimo u zakon. To je najveći problem. Ali ovaj odlazak u inostranstvo, osnovno kad
komuniciram sa koleginicama koje su otišle iz naše zemlje i kad pričamo šta je to što... Šta je osim plate još? Da, osim plate, šta je bitno. Kaže, pa ne radim 1000 poslova kao što sam radila dok sam bila tamo. Verujte, meni je nekada neugodno koliko zadataka zadam jednoj sestri u toku prepodneva. Kod nas medicinska sestra radi 70 procedura u zdravstvu. Mi smo zaduženi 70, a kad govorimo o zdravstvenom sistemu, kažemo lekari i oni drugi. Ti drugi smo mi, a nas je 70%. Mi smo nevidljivi u sistemu i zato mi u ovu priliku koristimo da postanemo vidljiviji u sistemu zdravstvene zaštite. A to je krajnje vreme da se te neke stvari počnu da rešavaju. Jer sestra je ta koja provodi najviše vremena pored bolesnika, 24 sata. Znači, nema odvajanja. A mi smo uvek na strani. Ja moram da pohvalim vašu televiziju koja zaista uvek se seti ovog našeg dana. I uvek nas pozove da budemo gosti. I nećemo nikad ni zaboraviti taj dan. Jer važan je taj dan koliko vama, skoro toliko i nam. I... Pa dobro, ali evo, ajde, ako kažemo ne može sve od jedan put i ako od nečega moramo da krenemo, šta prvo? A eto, da poboljšamo. Sad ste pričali, mi kao sindikat do sada nismo stvarno imali komunikaciju sa Ministarstvom zdravlja, to je baš bilo na niskom nivou, evo to za dokaz, to je poseban kolektivni ugovor za zdravstvene ustanove koji isteku u januaru mesecu. Mi smo pozvani na pregovore za taj poseban kolektivni ugovor, međutim pregovora nije ni bilo. Jednostavno je prepisan stari, potpisan taj novi, stari i to je to. Znači, sindikati služe da pregovaraju sa Ministarstvom zdravlja kako bi poboljšali uslove zaposlenih u zdravstvu. Status da naš, da se popravi nekako. Tako da... Dobro što tražiš. Pa nekdo bude apel, evo, Ministarstvo zdravlja da nas prepozna. Ja mislim da nije teško razgovarati, mislim, to je najlakše. Pa dobro, ali evo, prilipu ponovo tražite, ok, sad je bio jedan buran... Da, ovo je sad... Period, ali evo sad može ponovo da se to što vas tišti pokrene, a što bi moglo popraviti, da funkcioniše ceo sistem. I, jel vi, kako vidite sebe za 7, 8, 10 godina u ovom poslu? Šta vidite da će se promeniti? Čemu se nadate? Pa ja vidim sebe u penziji za 10 godina ako budem bio živ i zdrav. Ali, kažem, to je problem što mi čujemo da se svašta sprema, da se svašta neki zakoni spremaju, ali jednostavno nemamo komunikaciju i jednostavno se ne pitamo, niko nas ne pita. Vi što kažete, niste uključeni u kreiranje novih zakona? Kreiranje zakona, da. Kako je to moguće? Kako neko zna šta vama treba bez da vas pita? Danas svako može da organizuje udruženje građana i da izađe na televiziju ili da organizuje konferenciju za štampu i da kritikuje hitnu pomoć, da priča koliko hitna pomoć ima poziva, znate, i tako to. Mislim da je i to osnovni problem. Bio je nekada period kada je medicinska sestra bila u sklopu ministarstva. Da. To je bio, zaista je to bio dobar period i osoba koja je bila u tom delu je se zaista trudila za nas i sve i onda je odjednom to radno mesto. Predstavnika, da, sa neurologije, divna žena je bila i ona je zaista u tom nekom periodu se trudila žena, bila u kontaktu sa ministrom da se čuju naši zahtevi, naši problemi, međutim to radno mesto je ukinuto. Ukinuto je? Da. Za 70% nas u medicinsku sestru je ukinuto. I od kada nemate to? Kad je to? Pa, to ima sigurno 10 godina i više. Da, 10 godina i više, da, da, da. Dobro, evo, sad smo ovde pričali i siguran sam da će vas nova ministarka, mislim, nova, više nije ni nova, tu je već 5, 6, 7 meseci koliko, da će vas čuti i da će imati i razumevanja za ovo što vi radite. I mi smo tu, ne moramo samo da se viđemo 12. maja, kad god imate... nešto za što vam je potrebna pomoć medija, naravno što prvo sve govorim za našu kuću, mi smo uvek tu da vas čujemo, a i da vas čuju drugi preko nas. Hvala i vama na razumevanju i hvala na pozivu. Hvala vama i provedite ovaj dan danas onako kako vi želite. Ja da iskoristim priliku da pozdravim sve koleginici i kolege i da im čestitam današnji praznik. Takođe i
Super. I nas dvoje. Evo, čestitamo i mi i hvala vam na svemu što radite za nas. Hvala. Hvala.